I čao ljudi! I čao ljudi, Grca sam vam ovdje, danas sam ovdje sa Jovanom. Ćao. Danas radimo friendship test. Ako ne znate šta je friendship test, sad ću vam objasniti. Naprimjer, ja postavim Jovanu pitanje u vezi sebe i ako on pogriješi, ja ću uzeti njegov telefon i napisati nešto sramotno na Facebooku, bilo što nešto ću smisliti, a ako pogodi nećemo nešto raditi, znači da me dobro zna. I eto pa, krenimo. I ovako, znači ja ću prvi početi i krenut ćemo prvo od najjednostavnijih pitanja. Evo ovako, Jovane, koja je moja omiljena boja? Imam dvije omiljene boje, tako da bilo koju da odgovoriš, bit će stačno. Plava. Pogodio si. Šire! Yes! Sad ja njemu postavljam pitanje. Gdje sam išao prije 3 godine na more? Hrvatska. O kako znaš? Ajde pogodi. Mam sreće. Ajde, ću ja njemu postavljam drugo pitanje. Koliko ja godina treniram plivanje? 6. Točno! Šta sam prvi put trenirao? Znam, fudbal. Nisam. Da ste ne igrao prvo. Folklor! I evo, kao što vidite, evo telefona, evo na Facebooku i Jovane, evo ti telefon. Znaš, i prvo napiši šta god hoćeš i onda reci na glas. Šta si napisao? Da, ako niste znali, kad neko od nas postavi to nešto, moramo držati 3 dana i onda ako ćemo obrisati, ako nećemo onda ostavimo. Ajde Jovana, reci šta si napisao. Jao! U tvoje ime govorim, da znaš. Da. Da li sam ja zgodan dečko? Da, evo moj oslit na moj gej. Biće dosta komentara, druže. Biće dosta komentara na ovo. Ajde. Post. Da vidim. I smajli se na kraju. Ali ona je tužna. Ajde dobro, sad idemo. Mislim sad ja postavljam njemu pitanje. Ovako, Jovane, za doručak sam pojeo čokolino sa bananama. Da li je to istina? I mlijeko naravno, pomiješao sam. Je. Ajde, znači eto, Jovane, daj telefon. Dakle, evo. Ja sam njemu napisao. Ne mogu sad pričati kakim smajli. Postavljaj. Oj, Bože. Drži. Jutro sam jeo hrenovke sa sirom i senfom. Je li to istina? Pa, hrenovke, moguće da si jeo. Sir i senf nikako ne idu zajedno, pa ću reći nisi. Jesam. Jesam, ali ozbiljno. Jo, ne mi naši. Sir i senf idu zajedno. Što baš tu to faš vino? Ajde da vidim. Evo ako. Joj, sada sam piškio. XD. Ide u post. Jao. Biće žudnih komentara na ovo. Jao. Jovane, ja sam
sa 6 godina išao u muzičku školu, pa sam prestao. Je li to bilo tačno? Nije. Daj telefon. Ne može, da, ali nemoguće. Nemoguće da Svirao harmoniku. Pa da, svirao harmoniku i dok smo mi išli u školu, ti si svirao. Da. A ti si rekao, do 6. godine sam išao u muzičku školu. Ne, išao sam. Prestao sam. Pogledaj ćeš video, pitao sam te, jesam sa 6 godina išao u muzičku školu. Evo ovako Jovane, ja sam tebi napisao. Juh, jesam se iskakio. Treba mi pomoć oko brisanja guzice. Hoće li niko pomoći? I smiley. I post. I eto ljudi, to je bilo za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, mi smo se dobro ismijali. Ja ću ne znam šta više da kažem. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Uživajte.